Ti? Nije on bio vani. Milovan od Bambusa, Zlatonja, Šišović. Borac, jesi borac. Ko je? Milovan. Valjala za redku mi izvario. Čokla, daj ti na Zlatonju. Još jedan put kamerman iz obrva Pinjače, što znači gledamo finale u teškoj kategoriji na Patovu ili na Patovu. Ko će vaš ko naš igra? Ko baš vaš? Ja lovi opet bliži. Sorry, sa skoro svaki dan. Čega neko ja čukuje? Ovo je Zlatonja. Dvoji ga se zepi. Zlatonja. A ja mi češi. Gledaj sad, bajna. Neka. Ne boji se ništa. Neka. Ne malo, ma. Izdržimo. Jesi veliki, je podu u Rakićani između sebe. Da. Milovan od Bambusa, Zlatonja, Šišović. Posebno li pozdraviti ovo je veliki napad, dame i gospodo. Ajmo palete! Ajmo palete! Treba ovo ići na kurčan zbog.
Crni. Hajde Miće, Toma, tak šareni. Hajde Krešo. Sa Europu. Hajmo, piste. Ono je pista ima. Ono se vode. Gif, vodi. Izlazi je. Da se žuti. Ne jebe ništa. Dobar car. Golem caran je. Gledaj ga put. Da. Gledaj put. A ja mrdu. Golem car je sin od tebe Erdića cara. Da. Samo je žena nije malo. Nije malo. Nije da je 100 kila. Koliko trne ima? Čuno ga vamo priča. Pari što. Jeste. Jeste. Maša. Vidi.